U serijalu emisija o preduzetništvu koji sledi na RTS-u imat ćete prilike da se informišete o pokretanju biznisa. Koji su sve postupci potrebni da bi se otvorila preduzetnička radnja. Preko prijavljivanja poreskoj i gradskoj upravi. Šta je sve potrebno da biste zaposlili radnike, kakve obaveze imate u tom pogledu. Najteže je skupiti sredstva koja su vam potrebna za otpočinjanje biznisa, ukoliko nemate svoja sopstvena sredstva. Kada čovek razmišlja da postane preduzetnik ili da otvori firmu, kad ostane bez posla, kad je mlad i ambiciozan, kreativan. Današnji princip rada bilo kog preduzeća jeste na marketinškom konceptu poslovanja. Misija o preduzetništvu zapravo predstavlja vodič kroz biznis. Kada govorimo o pokretanju posla, jednostavno je važno da imamo određenu ideju. Svako od nas sa određenom idejom ulazi u pokretanje privatnog posla, preduzetništva itd. A da bismo uspešni mogli da budemo u tom poslu, prosto moramo da razmišljamo. Kada razmišljamo i to naše razmišljanje i stvaranje, načine na koji hoćemo da dođemo do određenog profita, što je naravno cilj svakog od onog ko kreće u privatan biznis, jeste da te svoje ideje pretočimo u jedan pisani dokument. Takav pisani dokument koji će sadržavati određene ideje i načine kako ćemo postići određene rezultate, zove se biznis plan. I kada radimo biznis plan za interne potrebe, ne postoji ni forma i sadržaj, odnosno sami biramo formu i sadržaj, što recimo nije slučaj za neke druge situacije, pogotovo ako želimo da dobijemo određene kredite ili radimo za eksterne potrebe taj biznis planove, onda je potrebno da se oni standardizuju. Kada je biznis plan u pitanju, odnosno struktura biznis plana, važno je napomenuti da postoji postoje pisana i nepisana pravila o tome kako on treba da izgleda i postoje nekakvi šabloni. Najlakše bi bilo za one ljude koji nisu vični pisanju biznis plana da se oslanjaju na šablone Nacionalne službe za zapošljavanje i Fonda za razvoj malih i srednjih preduzeća. Nećemo govoriti mnogo o tome kako treba da izgleda naslovna strana, sadržaj i slično, međutim, sledeće što dolazi je rezime biznis plana. Trebamo da razlikujemo rezime i zaključak. Rezime se piše na kraju, ali to je zapravo sažetak čitavog biznis plana u jednu ili dve kucane stranice teksta. I većina ljudi koji čitaju naš biznis plan, bankara, investitora, dobavljača i sl. Će vrlo često pročitati samo rezime i ništa drugo. Kada čovek razmišlja da postane preduzetnik ili da otvori firmu, kad ostane bez posla, kad je mlad i ambiciozan, kreativan, najbolje je to objasniti kroz neki primer. Uzmimo mlad čovek, došao na ideju da pravi nosače za tašne. Ili čistim srpskim jezikom izrečeno tašn treger. To su vam one spravice koje u kafanama i restoranima služe da dame ili gospoda okače svoje tašne, da ne bi bili na zemlji ili na stolicama. I tako mlad čovek razmišlja o tome, ima ideju, to je početak biznis plana. Taj biznis plan, ja bi ga nazvao poslovni plan. Sadrži u sebi tu ideju da se prave ti držači, onda, šta mu je potrebno da bi ti držači se napravili, to je jedna žica koja je savijena u obliku S. Neće naravno da kupuje mašinu zbog toga, nego će da se pozanima kod bravara koliko košta da mu saviju tu žicu, kod štampara ili ovih grafičara će da se pozanima koliko košta da se određeni logo utisne na tu žicu. Ko su njemu potrošači? Potrošači su mu hoteli, restorani, kafane. Znači, mi smo sada ukratko ispričali šta treba da sadrži jedan biznis plan. Postoji zvaničan podatak Agencije za privredne registre da se u Srbiji svaki drugi biznis
ugasi u prve tri godine svog poslovanja. To praktično znači da ljudi u Srbiji nemaju mnogo talenta za biznis, što ne čudi i nije za osudu, obzirom da smo 50 godina bili pod sistemom samoupravljanja i nemamo tu preduzetničku tradiciju. Otuda dolaze i ovako loši rezultati. Iz tog razloga nam je biznis plan i te kako neophodan. Preporuka jeste svim koji kreću da se bave privatnim biznisom, jeste i da koriste ove metode, odnosno da naprave jedan biznis plan za svoje lične potrebe. I taj biznis plan bi trebao da sadrži nekoliko stvari. Jedna od prvih stvari jeste šta mi želimo da radimo, na koji način ćemo to raditi, da ne zaboravimo finansijski aspekt tog poslovanja i u zavisnosti od toga čime ćemo se baviti da vidimo i te neke marketinške konce poslovanja, odnosno da pogledamo dobre i loše strane onoga što nas u budućnosti očekuje. Kada smo to uradili, kada smo stavili na papir i kada vidimo otprilike koliko je vremena potrebno da mi recimo novca i da uložimo, koliko je vremena potrebno da obrnemo neka sredstva da bismo bili na takozvanoj pozitivnoj nuli, kolika će naša kasnija zarada biti, onda ćemo polako širiti ta naša razmišljenja kroz najsitnijih detalja koji će nam kasnije omogućiti ne samo nama nego nekom upravljačkom timu koji će zajedno sa nama eventualno da radi u tom nekom preduzeću. Tu je analiza i ocjena projektovanih rezultata, da li je naš biznis isplativ ili nije. Takođe, potrebno je da napravimo, odnosno isprojektujemo neku prelomnu tačku u kom momentu ćemo početi više da zarađujemo nego što trošimo. Na osnovu toga koliko je ta prelomna tačka blizu, mi pravimo ocjenu da li se biznis isplati ili ne. Biznis će se možda isplatiti, ali nakon 5 godina. Ako saberemo sve troškove koje ćemo imati do te tačke, prelomne tačke, shvatit ćemo da nam se biznis zapravo ne isplati, odnosno da ćemo propasti pre nego što dostignemo prelomnu tačku. Da li ćemo sada razmišljati o tome da ćemo financijska sredstva obezbediti na taj način što ćemo sa tim biznis planom da se obratimo nekoj banci, da im predstavimo svoj proizvod u smislu budućeg proizvoda, da planiramo da to ponudimo hotelima i ako banka prepozna da u tome ima, da se tako izrazi, mesa, onda će vas banka terati da malo doterate taj biznis plan. Banke su rigidne. Znači, možete vi do sredstava da dođete i na drugi način. Tako što ćete se obratiti rodbini, to su mala sredstva, i odlučiti da idete u preduzetnike. U najvećem broju slučajeva, da bi se registrovala određene delatnosti, nisu potrebni nikakvi specijalni uslovi, osim postojanja određenog poslovnog prostora i određenih sanitarnih uslova, najosnovnijih sanitarnih uslova. Međutim, za obavljanje delatnosti kao što su delatnosti apoteka, delatnosti poljoprivrednika apoteka, delatnosti ordinacija, promet oružja, usluge osiguranja, neophodno je pribaviti odgovarajuće dozvole nadležnih ministarstava da bi se bavilo tim delatnostima. Moramo da vidimo i da li imamo određene uslove koji su neophodni za pokretanje tog biznisa. Ti uslovi mogu da budu prvo naše znanje, drugo naše mogućnosti. Ukoliko nemamo dovoljno znanja, naravno, potrudit ćemo se da ta znanja ili steknemo umeđu vremenu ili da koristimo neke spoljne saradnike. Ono što se sada u popularnom srpskom jeziku kaže, outsourcujemo i znanja i kadrove kada smo videli da li zadovoljamo određene uslove za pokretanje posla, vidjet ćemo i na koji način ćemo da registrujemo našu firmu kroz pravne određene oblike, da li će to biti agencija, da li će to biti firma, da li će to biti deoničarsko društvo itd. itd. Postoje dva osnovna oblika registracije vašeg biznisa. Jedan je privredno društvo koje može biti organizovano kao društvo s ograničenom odgovornošću, ortačko društvo ili komanditno društvo. Drugi oblik je preduzetnik. Prednost organizovanja kao preduzetnika jeste to što lakše otvarate radnju i lakše zatvarate. Za otvaranje preduzetničke radnje potrebna je samo lična karta osnivača i plaćena taksa uz evidencijalnu prijavu koju podnosite APR-u. Kada podnosite evidencijalnu prijavu za osnivanje privrednog društva,
podnosite također ličnu kartu, fotokopiju lične karte za identifikaciju, plaćenu taksu koja je nešto veća, nešto oko 2500 dinara, podnosite osnivački akt, plaćate osnivački kapital i overene potpise. U zavisnosti od toga koje društvo ste osnovali, zavise i vaša odgovornost. Tako ako ste osnovali komanditno društvo, jedan osnivač odgovara svojom cjelokupnom imovinom, kao kod preduzetnika, dok drugi odgovaraju samo do visine unetog kapitala. Kod ortačkog društva svaki ortak odgovara solidarno svojom ličnom, ukupnom svojom ličnom imovinom. A kod društva s ograničenom odgovornošću, koju mnogi smatraju najboljim oblikom registracije, baš zbog te odgovornosti, svi osnivači odgovaraju samo do visine unetog kapitala. Oba pravna oblika mogu obavljati sve zakonom dozvoljene delatnosti, bez izuzetka, osim za delatnosti za koje je potrebna dozvola ministarstva. Vratio bi se na ovog našeg kreativnog mladića koji hoće da se bavi preduzetništvom i sada razmišlja da li da bude preduzetnik ili da bude, na primjer, privredno društvo. Imamo privredno društvo, može da bude društvo s ograničenom odgovornošću, privredno društvo akcionarsko, privredno društvo može da bude ortačko društvo, može također da bude i komanditno društvo. Za sada mislim da je najbolje napraviti razliku između društva kapitala i društva lica. Društvo kapitala znači udružuje se kapital, a društvo lica udružuju se lica. Tipičan primjer društva kapitala je društvo s ograničenom odgovornošću, gdje jedno lice ili više lica udružuje svoj kapital. Nemojte se čuditi, samo 100 dinara je osnivački kapital društva s ograničenom odgovornošću, DOO. Ja bih se sad vratio opet na našeg mladog, kreativnog mladića koji razmišlja, aha, sa 100 dinara mogu da napravim društvo s ograničenom odgovornošću, a šta ono beše društvo komanditno, šta to beše društvo ortačko? Znači, ortačko društvo je pravno lice u koje su se družili više fizičkih lica i svi odgovaraju sa celom svojom imovinom. Znači, to je nešto između društva s ograničenom odgovornošću i preduzetnika. Razlika između preduzetnika i društva ortačkog je u tome što je ortačko društvo pravno lice. Preduzetnik nije pravno lice. I kad se naš dečko iz priče odlučio da bude preduzetnik, jer mu je to najjednostavnije, on mora da zna da odgovara celom svojim imovinom. U redu, ako veruje u svoj proizvod, ako veruje u svoje ime, svoje znanje, ne postoji ni jedna prepreka da on bude preduzetnik. Jer tome kome nudi, on stoji iza toga i odgovara sa celom svojim imovinom. Da se figurativno izrazim, sa toaletnim papirom u kući i sa time odgovara. Ono što je veoma važno nakon toga jeste da dobro osmislimo naziv firme, jer dobar naziv, prepoznatljiv naziv, danas sutra će nam u velikome pomoći u poslu kojim se bavimo. U nazivu bi trebalo da stoji otprilike da asocira nešto čime se naša firma bavi i na kraju krajeva da bude i prepoznatljivo, da bude jedinstveno, da ne bude kopija nekih drugih sličnih preduzeća, da ne bi kasnije dolazilo do određenih zabuna. Postoje pravila koje je propisala Agencija za privredne registre, odnosno zakon koji uređuje njenu delatnost, koji kaže da ime može da se sastoji iz svih alfanumeričkih znakova srpskog i engleskog jezika, ćiriličnog i latiničnog pisma. Znakovi interpunkcije kao što su plus, minus i slično nisu dopušteni. Kada smo definisali ime, kada smo našli da to ime odgovara upravo ono čime se mi bavimo, prikupljamo određenu dokumentaciju, odnosimo u Agenciju za privredne registre svu potrebnu dokumentaciju koja je neophodna za firmu. Ustanova koja je nadležna za registrovanje preduzetnika i za
dobijanje dozvola za njihovo poslovanje jeste Agencija za privredne registre. Preduzetnici se obraćaju Agenciji za privredne registre, a to je način što popunjavaju registracionu prijavu za osnivanje radnje. U registracionu prijavu dobijaju i same Agencije za privredne registre i prilikom popunjavanja neophodno je obratiti pažnju na neke od elemenata, kao što su naziv preduzetnika, koji nije obavezan element kada su u pitanju preduzetnici, ali je poželjan. Zatim datum početka obavljanja delatnosti koji može biti prijavljen prilikom registrovanja preduzetničke radnje ili naknadno podnošenjem podneska u kome će se navesti tačan datum početka obavljanja delatnosti. Pored toga, preduzetnici se prilikom podnošenja prijave za registraciju Agenciji za privredne registre odlučuju i za delatnost kojom će se baviti. Time što se navodi samo jedna pretežna šifra delatnosti, dok su sve delatnosti koje su slične toj delatnosti podrazumevaju. Pored šifre delatnosti, neophodno je navesti i oblik rada, znači da li neko radi, da li mu je to osnovno zanimanje, da li je vlasnik penzioner ili je već u radnom odnosu. Po dobijanju rešenja, odnosno Agencija za privredne registre ima rok od 5 radnih dana da donese rešenje kao dozvolu za rad i početak obavljanja delatnosti. Po dobijanju tog rešenja, preduzetnik je dužan da izradi pečat. Potrebno mu je jako malo i vremena i znanja na sajtu Agencije za svaku radnju, da li je odlučio da bude preduzetnik, da li je odlučio da bude društvo s ograničenom odgovornošću. Imaju i formulari, postoje formulari, imaju čak i odluke, imaju i uputstva za bilo kakvu radnju što treba da uradi i to se stvarno za 5 dana završi ceo postupak registracije. I nakon toga, naravno, otvaramo poslovni račun preko koga će legalni tokovi novca da se kreću. Sa rešenjem o registraciji odlazi se u banku da bi se otvorio račun. E, ali u banci vam kažu, jel imate PIB? Pa onda morate da svrnete prvo u poresko, da dobijete PIB. Pošto je kod nas sada podeljeno poresko između Republike i lokalne samouprave, posetite poresko i republičko, posetite poresko iz lokalne samouprave, dobijete PIB, dobijete koje su vam obaveze i morate se prijaviti na socijalno i na zdravstveno. Trenutno, stvarno, na jednom mestu možete da se prijavite bilo u zdravstvenom, bilo u socijalnom, jedan papir je dovoljan, oni posle sami po službenoj dužnosti između sebe komuniciraju i vi kad ste to uradili, vi se u banci pojavljujete i imate račun. Sljedeći korak u osnivanju preduzetničke radnje jeste otvaranje poslovnog ili žiro računa, kako se kaže u našem žargonu. Također primjer od ranije, kada je za taj deo poslovanja bila nadležna služba društvenog knjigovodstva ili poznatiji SDK, preduzetnik je mogao da ima samo jedan poslovni račun. Sada može da ima onoliko poslovnih računa koliko smatra da mu je potrebno za njegovo normalno poslovanje. Preduzetnici se često greškom odlučuju za banku koja im je najbliža, međutim treba odabrati banku u kojoj je efikasnost i neki kvaliteti koji su potrebni preduzetniku, brzina poslovanja, brzina obrade naloga za prenos, zatim način izdavanja izvoda i neke druge pogodnosti koje najviše odgovaraju preduzetniku i pogoduju njegovom poslovanju. Pisani dokument koji će sadržavati određene ideje i načine kako ćemo postići određene rezultate, zove se biznis plan. Za one ljude koji nisu vični pisanju biznis plana, da se oslanjuju na šablone Nacionalne službe za zapošljavanje i Fonda za razvoj malih i srednjih preduzeća. I taj biznis plan bi trebao da sadrži nekoliko stvari. Jedna od prvih stvari jeste šta mi želimo da radimo, na koji način ćemo to raditi, da ne zaboravimo finansijski aspekt tog poslovanja i u zavisnosti od toga čime ćemo se baviti da vidimo i te neke marketinške koncepte poslovanja.
potrebno je da napravimo, odnosno isprojektujemo neku prelomnu tačku u kom momentu ćemo početi više da zarađujemo nego što trošimo. Na osnovu toga koliko je ta prelomna tačka blizu, mi pravimo ocjenu da li se biznis isplati ili ne. U najvećem broju slučajeva da bi se registrovala određene delatnosti nisu potrebni nikakvi specijalni uslovi, osim postojanja određenog poslovnog prostora i određenih sanitarnih uslova, najosnovnijih sanitarnih uslova. Prednost organizovanja kao preduzetnika jeste to što lakše otvarate radnju i lakše zatvarate. I kad se naš dečko iz priče odlučio da bude preduzetnik, jer mu je to najjednostavnije, on mora da zna da odgovara celom svojim imovinom. I ono što je veoma važno nakon toga jeste da dobro osmislimo naziv firme, jer dobar naziv, prepoznatljiv naziv, danas sutra će nam u velikome pomoći u poslu kojim se bavimo. Ustanova koja je nadležna za registrovanje preduzetnika i za dobijanje dozvola za njihovo poslovanje jeste Agencija za privredne registre. Na sajtu Agencije za svaku radnju, da li je odlučio da bude preduzetnik, da li je odlučio da bude društvo s ograničenom odgovornošću, imaju i formulari, postoje formulari, imaju čak i odluke, imaju i uputstva za bilo kakvu radnju što treba da uradi. I to se stvarno za 5 dana završi ceo postupak registracije. Sljedeći korak u osnivanju preduzetničke radnje jeste otvaranje poslovnog ili žiro računa, kako se kaže u našem žargonu.